Nakon što je veliko veće Evropskog suda za ljudska prava u Strasburu saopštilo juče konačnu presudu kojom je odbijen zahtev učesnika rata 1999. godine da im vlada Srbije isplati ratne dnevnice, javnosti se obratio i pravni zastupnik boraca Srđan Aleksić. On je istakao da je Evropski sud preinačio svoju prvostepenu presudu u slučaju Vučković i drugi protiv Srbije, koja je bila u korist učesnika rata. Mislim da ćemo sada jedan tim koji ćemo napraviti od svih advokata koji su zastupali, imamo borce i Niša i Leskovca i Valjeva i Kruševca, i u sledećem obraćanju imat ćemo kompletan materijal. Ja mislim da u borbu koju smo započeli sigurno ćemo da okončamo. Došlo je do diskriminacije i u ponovnom postupku slučaj ćemo okončati u korist boraca, rekao je Aleksić i najavio nastavak postupka pred domaćim sudom. Ja razumem i nezadovoljstvo boraca i njihovu želju da se to okonča. To dugo traje, ali verujte ni meni kao advokatu koji vodi taj postupak je stvarno jedno veliko opterećenje, jedna velika i obaveza da ovo okončamo do kraja i da svi uspemo u ovom našem postupku. U prvostepenoj presudi bila je uvažena pravna argumentacija zastupnika boraca da je vlada Srbije 2008. godine kroz isplatu socijalne pomoći za 10.000 boraca iz 7 opština Topličkog okruga počinila diskriminaciju prema svim ostalim borcima. Vlada Srbije se žalila na presudu i ona je preinačena sa 14 glasova za i 3 glasa protiv. Ovom presudom je obuhvaćeno 29 boraca i ona će biti model za rešavanje ostalih žalbi boraca iz Srbije.